nemoj pokušavati da promeniš svet. Nemoj pokušavati da promeniš okolinu. Nemoj pokušavati da promeniš sve ono iz spoljnog sveta što ti smeta. Lakše ti je da promeniš sebe. U smislu, ili da ti ne smeta to sve što ti smeta, ili da napraviš neku, simbolično rečeno, čauru oko sebe, da se zaštitiš. Mnogi ljudi pokušavaju sve ono što im smeta, pokušavaju da promene, što je nemoguće. Idete ulicom, smetaju vam ljudi, smeta vam cika, piska, smeta vam gužva. Ne možete vi svakog čoveka koji vam zasmeta na ulici da kritikujete, da pokušavate da ga menjate. To je jednostavno fizički nemoguće. Vi možete da date neki svoj doprinos tome, recimo zagađivanje čovekove sredine. Vi možete da date doprinos time što nećete vi zagađivati čovekovu okolinu. Možete kroz neke medije da kažete svoje mišljenje, da date glas za nešto, ali da idete ulicom i da ono ko baci smeće, da ga napadate, kritikujete, nećete tako dugo trajati, jer ćete naići na nekog, kod nekog ćete uspeti, ali kod nekog ćete naići na jak otpor i bit će vam kontraproduktivno, nagrabusit ćete jednostavno. Šta treba da radite? Treba da zaštitite sebe i treba da ono što ne možete da promenite, objasnite sebi da se oko toga ne vredi nervirati. Pogotovo u ljubavnim i emotivnim odnosima. Ovo je bio samo uvod, a ovo se odnosi na ljubavne i emotivne odnose. Recimo, imate partnera, žensko ste i imate partnera, neko koji je, da kažemo, promiskuitetan i za koga znate da je bio sa mnogo žena pre vas. I sad to vas opterećuje. Lepo je vama s njim, trenutno, ali vas opterećuje ta činjenica da je on bio, recimo, sad primjer znate da je bio sa nekoliko stotina žena pre vas. Vi ćete pomisliti odmah, ja ću mu biti samo još jedna crtica, ako je bio sa njih nekoliko stotina, nijedna mu nije valjala da se zadrži s njom, pa kako bi mu ja valjala? To će vas jako opteretiti, ali s druge strane će vam biti izazov ako jedan takav muškarac kojeg su sve te mnoge žene želele, hoće da bude sa mnom, to valjda nešto znači, a možda ću ja biti ta koja će uspeti da ga zadrži. I ta dva načina razmišljanja, te dve suprotstavljene želje, da kažem, ne želje, nego te dve suprotstavljene misli. Jedna strah da će vas on ostaviti zbog njegove istorije i iskustva, zato što je ostavio mnoge žene, i želja da ga vi osvojite, da vi budete ta kod koje će se zadržati. To su dve suprotstavljene struje. Faktički vi imate dva nagona da ga ostavite zbog tog straha, da ne bi doživjeli fijasko, a s druge strane da ga zadržite i dokažete sebi i drugima da ste vi ta sa kojom će se on zadržati. To vam je otprilike kao, sad uzmem ove moje dve ruke, jedna vuče na ovu stranu, druga vuče na ovu stranu. Nigde ne ide. Evo, nigde ne ide. Ne mogu ni na jednu stranu, a trošim energiju. Tako i vi. Čim imate neke misli i želje da nešto uradite, koje se konfrontiraju, koje nisu saglasne, to vam je
trošenje energije. Vi ne možete, znači hoćete da idete i levo, a hoćete da idete i desno. To je kao magarac između dva plasta sena. On je stojao, ta priča o magarcu, bio mu i levi plast i desni plast su mu bili jednako primamljivi. I bili su potpuno isti. I on nije mogao da se odluči kojem plastu da pređe. I stajao je tako, i nije mogao da donese odluku i uginuo od gladi. Mislim, dobro, to je figurativno rečeno, u praksi verovatno ne bi bilo tako, ali teorijski gledano može da bude tako. Zato što je bio neodlučan, nije mu taj voljni moment. Isto ga je privlačilo i jedno i drugo. Šta vi tu treba da uradite? Treba da budete racionalni. Treba da razmislite šta vam se više isplati. Jer to je klackalica. Ne može da bude uvek sve isto. Mora nešto nekad da prevagne. Znači možete da pratite situaciju, da kažete aj dobro, za sad ću biti s njim pa da vidim šta će biti. Da pratite situaciju, i ako se situacija i poboljšava, znači ide ka boljem, on je pokazuje lojalnost, vernost, vi onda možete nastaviti da budete s njim. Ukoliko vidite da to neće izaći na dobro, pokazuje neke znake koje vi iz iskustva znate da znače da on će se možda viđati s nekim drugim ženama i tako dalje, znači ako pokuša da vas manipuliše, znači šta vi možete tu da uradite? Možete da vi njega ostavite pre nego što on vas ostavi. Da predupredite taj fijasko. Je velika razlika da li on vas ostavio kao još jednu od mnogih ili ste vi njega ostavili. To će njemu ego da naruši. Tu morate proceniti. Ali pazite, sve ono što on nosi sa sobom, tu svoju istoriju, vi kad ste s njim, to sve vama stoji tu. Vi znači celokupno njegovo iskustvo nosite, pored njega nosite kao sopstveni balast, kao sopstveni teret. Sad zamislite odjednom da prekinete s takvom osobom koja vas opterećuje, on vam donosi neku dobrobit, ali vas i opterećuje. Ta njegova istorija vas opterećuje. Sad zamislite da odjednom ostanete bez toga. Ostanete do duše i bez onoga lepog što vam on pruža, ali ostanete i bez celokupnog tog tereta njegove istorije. To je otprilike kao da imate 100 kg na leđima, izbacite taj kamen od 100 kg, pa vi bi jednostavno prosto bi poleteli u vazduh koliko bi vi bili lakši. To znači da ste se vi vezali za nekog i nešto što je van vas, što nije u vašem domenu koji možete da kontrolišete. Vi ne možete da kontrolišete istoriju neke osobe, ponašanje neke osobe, možete u nekoliko, ali to vam oduzima izuzetno veliku energiju. Znači vi jednostavno ne možete kontrolisati nešto što je van vas, što je daleko od vašeg bića. Lakše vam je da kontrolišete sebe. Otprilike, to vam je isto kao da li možete, šta vam je lakše da kontrolišete nešto što je u sobi ili nešto što je u celoj kući. Znači, neki manji prostor lakše možete da kontrolišete nego veći. Ili uzmimo jedan primjer. Recimo, ide čovek kroz šumu, go, zimi i hladno je, pada sneg. Šta on može da uradi da bi se zagreo, da bi preživeo? On može da upali celu šumu da upali da bi
sebe zagreo. Kad šuma izgori, on će opet da umre od zime zato što više neće imati šta da upali. Znači, to jeste jedno od rešenja, ali to je jako loše rešenje. Mnogo bolje rešenje bi mu bilo da nađe neki materijal i da se ograne s njim. Da li od lišća da napravi ili od kore drveta ili da iskopa zemunicu u zemlji, da se ukopa nekako, da se pokrije s nečim. Znači, neki manji prostor oko sebe koji može da kontroliše i koji mu je mnogo lakši tehnički da odradi nego da upali celu šumu. Znači, to je figurativno rečeno, ne može da kontroliše ogromnu teritoriju, neko prostranstvo koje je van njega da bi samog sebe spasao. Bolje mu je da neki manji prostor oko sebe, nešto što može da kontroliše, što je više vezano za njega, da se tu sredi, jer tu su veće šanse da uspe. Isto recimo, čovek je kupio neku veliku kuću, 500 kvadrata recimo, i sad želi zimi da mu je toplo. Umesto da troši ogrev na celu kuću od 500 kvadrata da greje, jer eto hoće čovjek u gaćama i u atlet majici da se šeta bos po celoj kući. Bahat je. Tu će mu mnogo ogreva otići, mnogo troškova će imati da zagreje celu kuću, samo eto on sam da bi se grejao, da bi mogao da ide kroz sve sobe. Totalno neracionalno. I na kraju neće imati ogreva i bit će mu zima. Umesto da greje samo jednu sobu, to mnogo lakše može da kontroliše. To je figurativno rečeno mnogo manji prostor oko njega. Malu jednu sobu izabere u kojoj će biti zimi i samo nju greje. Ove ostale sobe ne greje, čeka toplije vreme. Tako vam je i u odnosima sa ljudima. Nemojte pokušavati da menjate ljude, to je Sizifov posao, to je borba sa vetrenjačama. Šta vi dobijate time što ćete vi nekog da pokušate da promenite, da mu izmenite mišljenje? Nećete dobiti ništa, taj će samo početi da vas mrzi. A vi želite da promenite njegovo mišljenje zato što vas njegovo mišljenje o vama nervira, smeta vam. Znači, vi ste podložni onome šta on misli. To vas nervira, njegovo loše mišljenje o vama ili o nekoj stvari. To je, znači, poenta do vas. Problem je do vas, što to vama smeta. Tu treba tražiti problem. Jednostavno, vi imajte svoje mišljenje, ne treba da vas tangira šta drugi misli, ne samo o vama, nego u bilo kojoj stvari. To je njegovo mišljenje. Ako niste direktno ugroženi, pustite ga nek misli šta hoće. Vi gledajte sebe, vi napravite auru oko sebe, napravite čauru, vidite kako se rimuje aura i čaura, jeste to slično. Zaštitite se, napravite neko, simbolički rečeno, neko zaštitno polje i nemojte dozvoliti da vam tuđe ideje, tuđe misli i sve ono što vam ne prija da vam dolazi u mozak i da vas truje. Izgradite svoje mišljenje, iznutra sebe zaštitite. Znači, svoju psihu koncipirajte tako da bude neuništiva, nedodirljiva. Postoje raznorazne tehnike kako to možete uraditi, to se vežba, to je rad na sebi, ali je to mnogo isplatljivije nego da palite, simbolički rečeno, palite celu šumu da bi sebe zagrejali. Znači, ako vam je zima, obucite se, obucite jaknu, obucite 3 jakne, 3 kaputa i zagrejat ćete se. Ili uđite u neku malu prostoriju, to je simbolički rečeno, ta mala prostorija je taj vaš zaštitni omotač, ta vaša čaura, odnosno aura, psihološki gledano. I to će vas mnogo bolje štititi nego da tu auru, odnosno čauru, proširujete na neku neviđenu razdaljinu koja će obuhvatiti pola sveta. Ne možete vi izgraditi toliko zaštitno polje, nemate
Znači, radite na sebi i smanjite svoju podložnost tuđem uticaju. To je ključno. Nemojte reagovati, nemojte dozvoliti sebi da odreagujete na neka negativna mišljenja o vama samima, tuđa mišljenja. Ne treba da vas tangira. To je to zaštitno polje i ta aura kad vas ništa od spolja ne tangira. Naravno, morate imati komunikaciju sa spoljnim svetom da bi opstali, ali filtrirajte te informacije, ono samo što je bitno. Ono što je nebitno, da se vi raspravljate s nekim, recimo primer, bilo je banalnih primjera, posvađaju se, gledaju drugari fudbal pa se posvađaju i potuku se i pobijaju se zbog fudbala. Da li je to vredno toga? Zato što je jedan rekao da je ovaj tim bolji od ovog drugog. Vi kažete važi bolji, u redu je. I posle ne morate čak ni da komunicirate s tim likom više ako vidite da je problematičan. Sklonite se od problematičnih ljudi. To je moj savjet. Nemojte se družiti sa njima. Nemojte se družiti s ljudima koji vam uzimaju energiju. Zaštitite se. Nemojte vi njih menjati, nego promenite sebe, da vam oni ne budu više potrebni. To vam je mnogo veći uspeh nego da menjate svet okolo. Tako vam i s partnerima. Ukoliko vidite da vam partner ne odgovara, predupredite vaše svo nerviranje oko njega i sve one negativne stvari koje će da proisteknu iz druženja s njim. Čim procenite da to ide na vašu štetu, prekinite tu vezu. To su takozvane toksične veze. Prekinite to. Jedno vreme ćete malo patiti, odbolovat ćete to i posle ćete se iščistiti i bit će vam mnogo, mnogo bolje. Eto, u ovom videu smo videli par saveta kako da zaštitite sebe, pogotovo od toksičnih veza. Ako vam video bio zanimljiv, lajkujte, delite, prijavite se na moj kanal, a mi se uskoro vidimo u sledećem videu. Prijatno!